I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam MixiM. Danas ću igrati Sims 4 i u ovom videu neću ništa da pravim, da sređem, da uređem, već ćemo malo ćemo da se zabavljamo, da se zezamo malo. Tu oko naše kuće, oko Ine. I još, ako nađemo neku komšiku dobru, bit će super. I krenimo. Krenimo malo u provod. I evo smo, kod naše kućice, evo i moja lepa ženica. A da vidim gde je ovaj moj, gde se ono šunje uvuta, šta radi? Opa bato, pogledaj švalerčina. Glimbo! Švaler! Steve Charso Denoy! Piguna! Flagisi! Oh, Pempini! Torka! Ovo je moj, hvate komšiku. Za ribicom. Oh, so tork! Oh, Tombra. Buena soup. Selfies. Da vidimo šta će dobrati. Pa pa, kis, kis. Suul. Suul. Brešio. Ajdemo gore, komšika, jel ti? Slanji. O, gde ode ovo? Raduju se nešto. Šifla. Jebs. Opa ba to gašiti. A ga upi po dupetu. Bezobrazna komšika. O, ko šta rade? Golupčići. Samo nemojte da mi skršete to cveće, ubit ću vas. Tačno, moja ženica će vas ubiti, ako vas vidi. Teško ga vama. Da vidimo kako će da izađe. O, tresno zbog. Ovo je moj. Ovo je. Kada izlazite, dok li ćete više? Gubafa? Smeb! Ovaj moj upišanko ide u WC. U stvari knjigu da čita. Zorbo. Gde je komšika? Hajdemo. Da vidimo. Bruce Rex. Ja, ovo treba se počisti. Brže to malo, glupčići. Hajde da vidimo šta će da radi ovdje. Oho, kako lep kupaći. Ženska ima. Komšika. Moderna. I kuk ovaj moj će da udavi komšiku. Uvani sad ne može ga naći. Udavit ćeš mi komšiku. Udavit ćeš komšiku. Uf, uzavaj ga.
Lako, lako, prijatelji. Uživaj. Venasa. Drugi put. Dobro, bučka. Buč. Bončić. O, ovo je gejzir. Šta rade ovdje? Radne će ovu kuđe kuzika. Umorio se. Lefeteo. Aj kakvi. Kis. Dobre. Oh. Evo ovaj moj čeda susar. Moram da stavi komšijku u kadu. Seri tu. Evo ja te sramota. Sam nema da prdiš. Ovo je kako vrtska. Dobre. Dobre komšiče. Komšiče. Tiče. Gdje će ovaj? Šta ovo, šta ovo? Jogurt uzeo da jedi. Pa šta ima toga se naješ ku mašine, brej? Švajeru. Novi nadimak. Novi nadimak, švaler. Da puga ovaj, će su sari i ovaj. Med. Meda će su Kenja. Ovo je moj dobro prošao. Otreso komšiku dva put. Pa ne tu, prijatelju, čisti to, čisti. Ma ne meda, bre. Ti da čistiš to, ti. Nestibi? Deplora? Uvijek, meda, kako je lep. I dobar, uvijek, očisti. A ti nećeš. Pa gdje je komšika, bre? Pobegla. U, evo je, bre. Gdje bio? Daš me iznenati. Šta će sad da radi? Ovo će da igra igric. Igrit, igrit. Ovo je moj umoran. Dva put bambusao. Dremusao ovo. Pa se umorio. Jadan. Pored dečeš ti, pored tvojke ženske. Jedna gori, jedna dol. Bogat čovjek, napadu ga. Napadu ga, napadu. Napadaju ga. Ipak bismo mi mogli da sredimo nešto. Sad sam se setio. Ako pronađem to uopšte. Da stavim malo da igraju košarku. Evo ga.
recuperamo metto. Stvari. Samo tako će. Možda stavimo ovdje nešto drugo. Tako. To je to. Završeno. Mogli bi da igraju košarku. I ovdje ima mjesto puno, to ćemo nešto da uradimo u nekom sljedećem klipu, naredno. A za sada je ovo ovako. I to je to, zadovoljili smo komšiku, a i nas, sada odmaramo. I vidjet ćemo šta ćemo uraditi u nekom sljedećem klipu. I eto, došli smo do kraja ovog videa. Nadam se da vam je bilo zanimljiv ovaj gameplay, kao i meni. Bilo je baš zanimljivo i smiješno sa ovu našu komšiku. Malo je bezobrazno. Inače, ako vam se svidio ovaj video, stavite like, share, subscribe sa zvonce da biste vidjeli dalje dešavanje na mom kanalu. Pišite u komentar da li da snimam i dalje ovakvih klipova, malo zanimljivih i smiješnih. I to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, do sljedećeg viđenja. I čujte se od korone.